ovde žive, brate, Spider-Man, ovde, bre, braće, imamo ceo neki kompjuter. Neke mašine i opet čo imamo šank. Dobar dan, dobrodošli u drugi deo napuštenih vozova ili groblje vozova vagona. Kako vama odgovara, kako više voli, tako će da ga zovemo. Sada nastavljamo, znači, tamo gde smo stali, bukvalno, ulazimo sada u drugi vagon. U ovom nemaju ni prozori. Evo, što smo dalje i dalje, to su sve kršniji i kršniji vagoni. Ništa, braću. Ako vam se sviđa, naravno, obavezno ostavite like za još ovako kontenta. Evo sam ja. Aha, evo me ovdje. Znači, čisto da me vidite, mada ste me videli na početku. Ovde prozor nije spušten, znači ovde živi, brate, Spider-Man 100%. Evo je prva prepreka koju ćemo preći, naravno. Sad opet vidimo, kao što sam rekao, malo plavo, malo crveno. Kažem vam, ovo je verovatno za žene, a ono za muškarce. Mislim, ja to lupam, boga pitajte da li je tačno. Evo, ovde vidimo spisak invertarskih predmeta. Znači, imamo spisak šta je sve bilo, ali verovatno toga ništa nema. Šta je ovo? Knjižice. Ispravnosti kvarova ustanovljenih u toku puta. Ne znamo mi, braćo, da čitamo. Ovde pored je, naravno, vagon još jedan. Tu je cela kompozicija, je tu, braćo. Opa, ajde, otvori se. Za moju ljubav, bori se, otvori se, otvori se. Vidimo da je ovde baš neko sve lepo razvukao sebi. Lepo, lepo. Ništa, ovo je, braćo, izgleda samo kompozicija za kratak put, pošto nema kreveta, nema ničega. Ovde vidimo, znači, da je zaprtljak gore. Ajmo, braćo, ako naletim na nešto zanimljivo u ovim sobama, ja ću da snimim, inače samo prolazimo ovako. Vidite ovde kakav je, kako su zatvoreni, ali džabe, braću, džabe, jedan da se otvori, svi su spojeni i to je to, znači. Ajde samo, braću, da spustimo prozor. Uf, opet, ne mogu. Ajde, naučio sam da spuštam prozor. Koliko vas ima više, majko moja. Mislim, ovi videi su jako zanimljivi ljubiteljima vagona, to jest vozova. To sam ja uvatio ove paute, postanem ja Spiderman. Mačka. Ovde, bre, braćo, imamo ceo neki kompjuter, šta je ovo? Imamo telefon, to jest telefonsku slušalicu, šta je ovo bilo, nemam pojma. Opet ovi plavi. I opet, braćo, imamo šank. Da, da. Znači, ovo je nova kompozicija, sve isto. Ali ovde ima dosta nekih elektro stvari. Ne znamo šta je ovo. Vidimo ove otpornike, svašta nešto. Vidite ovo, braćo. Kakva je ovo bila fora s ovim? Ne razumem. Ovo prvi put sad vidimo ovako na vagonu. Neka donje vrati. Ohoho, metalna veće šolja. Šta sad ovde imamo? Imamo kola za ispitivanje. Za čega ispitivanje, braćo? Sada ćemo otkriti. Ispitivanje železničkih vozila, eto zašto. Saznali smo, ali nismo saznali kako ući u njega, zašto je zaključan sa svih strana. Evo, bukvalno smo bili svuda, samo nismo bili ovde u ovom redu, ali dobro. Pažljivo manevriši. Ajde, vidimo kakve su to kola za ispitivanje. Aha. Aha. Kuhinja. Čini mi se. Vidimo, imamo neku dozvolu. Evo ovo, dozvola vozačka za voz. Samostalnu montažu. A, ovo je nešto nebitno. Šta je ovde bilo? Ha, ne znam. Da li ima nešto zanimljivo u ovim fiokama? Jazi. Foto, keramika, Zagreb, Jugoslavija, made in Jugoslavija, zanimljivo. Braćo, koliko je ovo zapravo teško. Evo imamo, vagon prošao, to jest nije vagon, nego ovaj. Ovo
ovdje vidimo da je ovo kabina za spavanje. Još jedna kabina za spavanje. I još jedna kabina za spavanje. Ovo je zapravo srce ovoga svega. Ovdje ima dosta neke dokumentacije. Baš izgleda onako staro. A ovdje su braćo, znači neke mašine u kojima nemam blage, čemu služe? Pogledajte samo kakve su. Gledaj. Pa vjerovatno za kontrolisanje vozila. Znao sam braćo da ću nešto zanimljivo da nađem ovdje. I ovo su vjerovatno njemačke mašine, pošto je sve piše na njemačkom. A ja njemački baš slabije znam. Evo braćo, pa pročitajte. Vidim samo ovdje datum. Da je 17.4.61. godine. Ostalo ništa, ne znam šta piše. Ajmo braćo iz Švabije, jel znate šta piše ovdje? I to je to od ovih mašina. Zanimljivo jako. Vrlo sam oduševljen ovim vagonom. Kalemegdan, braću, kalemegdan. I to bi bilo to što se tiče ovog dela. Znači, ako želite treći deo, znači treći deo će da odemo do Titovog voza. Znači, obavezno ostavite like i subscribeujte se. Znači, na ovom klipu za treći deo sada želim 2000 lajkova. Tako da, svidimo se u nekom od narednih klipova. A do tada, ćao.